Devojke, molim vas, uzmite poziciju, ovo tri davne, dame iz misiju agencije, momci, ustanite. Svi spremamo se za leto, jeste uzeli pojekoderm? Šta sad da mažemo? Šta je? Ustaj. A šta trebamo? Ustaj! Slušaj me ti, Amđić, sa svojim followima. Čekaj, naš, da Bog dati ženu ovako mazal. Molim vas, zvolitite leđa. Naš, dođe, to je misli Jovana, jebe mate, stalo. Neće, Jovana, ovo je posao. Ovo je posao, dobro. A treba mi jebeni magic, vidimo. Ti si bača. Ne, ne, on je otišao. Otišao je bača. Zamisli da si bača. Kako bi on to dao? Dakle, ovako. A što bača sluša moj muzik? Dešava se sledeća stvar. Mi smo na plaži. Dobro. Sunce je izuzetno jako, toplo je. Devojke su izgorele i zamolile su vas da im namažete i leđa i ekoderom koji ste izadali. Pa nek dođu u stan. Eto, uste na plaži, to ste prave prvi dogovor. A jel se trkamo ili ovako? Da, ko prvi namaže leđa svoje devojci, ta je pobednik. Dobija specijalnu nagradu. Čekaj, ne razumem kako. Da li ste spe... Kako? Kako? Sagi se, sagi se. Čekaj. Ma znam kako, ne razumem. Sad, tri, četiri, sad, kreći. Ali meni... Kreći. Pa probuši, rade. Probuši. Buši, rade. Buši, buši. Buši! Evo, rasme, evo, gotovo! Ajoj, rade! Evo, čekaj, rade, ne znam, probuši! Jo, ne, čekaj, ja mi pravim i dredove kurem. Ja završim sve, stavljam, da, normalno. Jo, bajku, milo. Samo pitan, jel bio nežan, jel bio okej? Gde mi je mikrofon? A daj, ne mogu ja tako na brzinu tera, nisam. Nisi, eto, sve si uropasio. Samo sam te malo odeti, a majke, mi u kosu. Marca je završio ognje. Ne, ne mogu ja to brzo. Jedi, sine. A zato se je naučio na Tajlandu, vidi kako je da. Okej, tako, Marco. Zabrate, moj. Pogledaj, voli. Ne, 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 pogledaj ovdje. Vidi konja. Ko ćeš imaš pojeli rekoder za bebe? Izvini, nažalost, okrenite se, dojke, hvala vam. Svako ko bi vam sigurno mnogo lepše morci priče na plaži. Hvala vam, sad možete se sunčate. Hvala devojkama iz VCU, izvolite tamo, izvini, urade to ime, mora za pere kosu, urade. Šta sada radim? Šta sada radim? Šta, nije krema za kosu, šalim se. Ja ne verujem, brate, radim ti, kako? Ne znam, probušiš. Stano ne znaš da... da ne, ma, zato što ima... Ne znam da probušiš. Ja, Sandra, šta ti je to na listu? Beži tamo, beži ok. E, Sandra su izgorele noge. Nije su izgorele, pa čuti malo čoveč. Čuti, Marina! Čuti, diši. Žela bih samo da pozdravim devojke koje su inače u mom spotu, su Misice i aktuelna Misica je u mom spotu. Pogledajte to još jednom, sve više i više, toliko lepota u tom spotu. I veliki pozdrav za organizaciju Misiju ili Mis Srbije, kako već sada. Tako je. Bravo, dobri ste, Maco, najbolji si. Dobit ćeš neko specijalno black glasa za tebe da napraviš nešto sa autom na grupu. E, hvala ti. Ozbiljno, to mislim da je okej. Rade, ne znam šta ti kažem. Ovaj... Totalno sam se usilio. On bi što trebao nešto da dobije. Šta bubica? Kurs za otvaranje. Moja bubica stoji. Moja bubica. Odigde. Moja devojka ne znaš. Što ovako vam priča, malo je glupo. Nije baš ko. Ja ne znam to. Ovo je bilo stvarno vrhunsko takmičenje, nemojte im prilaziti na plaži.